Marija je Hrista čuvala u Nazaretu. Hristos je rastao u Josifovom domu. Kada je Hristos napunio 40 dana, Marija ga je ponela u Jerusalimski hram da ga posveti Bogu po starom običaju. Kada su ušli u hram, dočekao ih je starac Simeon. Ovo je onaj koga su starozavetni proroci najavljivali. Kao dete, često se igrao sa decom iz Nazareta. Bog je stvorio svet iz ljubavi. Kako ti pametno pričaš. Kao da si odrastao. Jednog dana Marija nije mogla nigde da nađe Isusa. Otišla je u Jerusalimski hram da se pomoli Bogu. Međutim, tamo je videla Isusa koji objašnjava Bibliju. Ljudi i sveštenici su se čudili šta sve zna. Majko, nemoj se brinuti. Ja sam u domu svog oca. Hristos je rastao i sve je bio mudriji. Ljudi su shvatali da od njega može mnogo o veri da se nauči. Ljubite Gospoda Boga svog svim srcem svojim. Na jednom venčanju, gde su bili gosti, nestalo je vina. Šta vam kaže, to uradite? Sada imate vina. Neka je blagosloveno. Tako je pomogao domaćinu da se ne obruka. Još mnogo drugih propovedi i čuda videla je Bogorodica. Međutim, postojali su ljudi koji ga nisu voleli. Isuse, hapsimo te po naredbi cara Iroda. Nakon što su ga uhapsili i odveli, okačili su ga na krst. Marija je bila veoma tužna i nije se razdvajala od krsta. Međutim, kada je obišla grob, nije našla Hrista. Majko, zar si sumnjala da ću oživjeti? Idi svima javi da sam vaskrsao. Oh, sine, tako mi je drago. Tako je presveta Bogorodica postala jedan od najvećih propovednika vaskrslog Sina Božijeg.